Moj gost sada, koji ćete vidjeti, dolazi iz Kragujevca. Tamo radi kao urednik u jednoj izdavačkoj kući, a bavi se inače i pisanjem i izvođenjem pesama za decu. Kao rezultat tog rada do sada su snimljeni spotovi za njegove 2 pesme, Reč i Bogorodice. Donao nam je i CD, Dragana Kojović-Koja. Ovako izgleda CD i ovo su pesme za decu i odrasle. Dobro jutro i dobrodošli. U stvari, muzika ne bira godine. Sve može da se sluša i deca da slušaju muziku za odrasle i odrasli da slušaju muziku za decu. Ali kad se radi nešto namenski, kako to onda izgleda? Šta, deci treba jasnija poruka da se pošalje? Namenski se trudio da uradimo srce nešto za decu, a pritom sam se trudio da se vratim u svoje detinjstvo i da pritom kao odrastao čovjek sada pokušam da se obratim deci kao dete. Da, za vašim iskustvom, jel? Dobro, i šta je to što ste želeli da im kažete? Odnosno, šta je to što ste želeli da oni čuju? Pa hteo sam da pokušam da podelim sa njima radost, mir, ljubav, lepotu, nekakve lepe poruke koji se ja sećam iz detinjstva, koje sam osjetio u svom detinjstvu i želeo sam to sa njima da podelim. Koje su to poruke? Pa to su, kao što možete vidjeti u mojim pesmama, Svetlo istina, onda Drvo, Proleće, David i Golijat, Detence. Radi se o obrazovno-vaspitnim, ekološkim, prirodnjačkim, verskim i drugim porukama. Dobro, koliko mislite da deci kroz muziku može to mnogo toga više da se kaže nego ovako u priči? Kada im pričamo, čini mi se da im je dosadno. Jeste. Pola nas ne čuju. Jeste, pa mislim da je muzika jako važna stvar i da kroz muziku može puno toga da se kaže i deci i odraslima. I mislim da su i deca i odrasli puno puta skloni da kroz muziku zapravo bolje čuju onu poruku koju želimo da im kažemo. Ovako usmena često ne umemo. Pesma Bogorodice, koju poruku nosi? Pa to je molitva Presvetoj Bogorodici da nam se daruju deca. Pošto smatram da je jedan od centralnih problema, odnosno pitanja u Srbiji, nedostatak dece, što možemo svi da vidimo i po ulicama, i po vrtićima, i u školima, da nedostaje tog dečjeg smeha, mnoštva dece, a to na sve nas utiče ovako malo deprimirajuće i onda se prosto molim Bogorodici da nam se daruju što više dece. Dobro, ali osim molitve, šta još treba da se radi? Pa svi znamo, potrebna je ljubav, potrebno da se nađe odgovarajuća osoba sa kojom žele da se podeli život. Jel i to deci pokušavate da objasnite? Dakle, porodica, upravo ta institucija porodice, čini mi se da se i to nekako sad u ovo moderno vreme onako olako shvata. Pa znate kako, sve moje pesme su protkane nekakvim pravoslavnim duhom, pošto se ja trudim da tako živim i smatram da je jedna centralno mesto u toj priči je porodica. Mesto porodice i kao takav ja, naravno, veoma veliki značaj pridajem porodici, što smatram da može da se osjeti kroz moje pesme. Zašto sam vas to pitala? Zato što mi se čini da nekako da ste prosto čovek koji oko sebe skuplja tu dobru energiju i čini mi se da vas vole i deca i odrasli. To je mnogo važno kada neko kroz osmeh saopštava neku poruku, kada neko sa ljubavlju priča o nekim vrednostima, o tome kako bi trebalo da živimo. I ako vas ne čuju deca, onda vas čuju odrasli. I njima treba poruka. I nije nikad kasno čuti poruku, nije nikad kasno naučiti nešto. Imali 20, 30, 40 godina. Slavim se sa vama, hvala vam. Pa to se i trudim, zaista. I mislim da veliki broj dece to prepoznaje i mislim da veliki broj dece voli to što ja radim, da im se to dopada, što može i da se vidi na koncertima, svirkama, nastupima. Gde nastupate? Pa, za sada u Kragujevcu je bilo dosta nastupa, bio je tradicionalni nastup za Badnje veče, onda sam nastupao malo u Beogradu, Čačku, Kovinu, ali tako, ne mnogo po drugim gradovima, najviše u Kragujevcu. Najviše u Kragujevcu? Da. Dobro. I lepo je što je prvi spot snimatelj poklonio vama, a kome ste mi poklonili drugi spot, odnosno ovaj spot koji gledate?
Pa drugi spot je radila jedna ekipa ljudi, ne znam da li ste da kažem, kako se, oni su to meni poklonili. To je Duo Digital Media, oni su to radili jako dobro i predložili su mi da spot poklonim fondaciji Dragice Nikolić zbog toga što su oni snimali porodilište koje je ta fondacija u Kragujevcu obnovila i meni je bila velika čast da sam to sa zadovoljstvom poklonio zato što smatram da je to jako važno što rade i da bi to trebali drugi da rade. Da, pa trebalo bi i ne samo u Kragujevcu, naravno, širom Srbije. Ima prostora uvek za neke donacije i za poboljšanje kvaliteta zdravstvenih usluga. Hvala vam mnogo na gostovanju, srećno i nadam se da ste vidjeli uskoro ponovo kada budete uradili izveštaj. Hvala vam. Evo, mi ćemo čuti sada reč i vidjeti spot. Postoji jedna reč u nama, koju su nam sveti rekli. To je ona reč što stvara, reč koja večno svetli. Čekali smo vekovima da nam ona blizu dođe. Stvorila je mnogo čuda, sada stvara nove ljude. Tako je lepa, tako je blizu, tako je mirna, tako je tiha, nama je potrebna takva ljubav koja će živeti u svakom svetu. Tako je lepa, tako je blizu, tako je mirna, tako je tiha, nama je potrebna takva ljubav koja će živeti u svakom svetu. Jedna reč u nama, koju su nam sveti rekli. To je ona reč što stvara, reč koja večno svetli. Čekali smo vekovima da nam ona blizu dođe. Stvorila je mnogo čuda, sada stvara nove ljude. Tako je lepa, tako je blizu, tako je mirna, tako je tiha, nama je potrebna takva ljubav koja će živeti u svakom svetu. Tako je lepa, tako je blizu, tako je mirna, tako je tiha, nama je potrebna takva ljubav koja će živeti u svakom svetu. Tako je tiha, nama je potrebna takva ljubav koja će živeti. Marija ima jednu divnu poruku za vas. To je da je sunce naspije, jel da? Upravo tako, Jovana. A još divnija prognoza je ona koja nas očekuje narednih dana, to je da će biti